Danas idemo ja u petnju. Ne lat. Sad ću... Pali se boji. Čekaj. Ovo je nova Insta360 S Pro 2 kamera. Ima mogućnost pauziranja snimka. Par i ja opet idemo u šetnju. Da snimim sebe. Sad ću nastavak snimke. Danas će biti predivan dan. Pogledajte ovu prirodu. Pogledajte ovo sunce. Pauza. Evo sad trčim. Ne znam koliko se trese. Sad ću pauzirati. Da snimim ovo. Snimio sam i sa onom Sony 1K. Ko je tu meni? Pa ti pišeš non stop? Ha? Ajde idemo. Idemo. Da snimim ovu baru. Ajde idemo. Da, ova kamera snima samo u jednom smjeru, ali ima kvalitetniju sliku od 360 tih 4, ne? Recimo, ovo je drvo onih micamace, one što budu rano proljeće. Da, vidi se. Kako trava raste, sve se zeleni. Ludilo. Šta je sa ovom pari? Ajde idemo, ajde. Ja sad trčimo nazad. Evo blizu sam. Ona je tamo iza mene. Evo stigao sam do dalekovoda. Pari. Eno je. Ja ovdje. Idemo nazad. Da, ja na kratko mogu zoomirati, ali tu se gubi kvaliteta. Evo, zoomirao sam 2 puta. Sad ću vratiti. Kad ja ubrzam, onda je ona ima čari ovo, jer ti u realnom vremenu biraš kadrove koje ćeš snimat, ne? Odi pari da te snimi malo. Vidi što imam. Imam novu kameru. Ha? Ludilo, jel da? Idemo. Hajde malo snimim iz bližeg cvijeta. Da vidim kako će se to vidjeti. Nije makro, ali vidi se na ekranu.
Evo, vraćamo se još malo pa stigli. Neko bi se zapitao zašto trčim u planinarskim cipelama. Pa upravo zato. Jer kad tu sve bude mokro i blatno, ideš kroz blato i vodu. Ne? Evo, ovo je raskrižje gdje je cesta. Tako Pari i ja svaki dan 2 puta dnevno do onog dalekovoda, a nedjeljom samo do podne, a popodne je mali odmor. Ajde snimimo lovačku kućicu i snimimo Parinu kućicu. Pari naravno ide tamo svojim poslom. Evo 2 puta zoom, ali i da, neki dan sam malo kosio. Da vidite pokošeno. Mislim, treba će opet za dan 2 kositi, naravno, ne. I mislim da je to sa ovim videom. Pozdrav!